Povodom rata u Ukrajini oglasio se ruski teniser Daniel Medvedev i poslao poruku mira, rekavši praćenje vesti od kuće pa buđenje ovde u Meksiku, gde je trenutno na turniru u Acapulku, nije bilo lako. Time što sam teniser, želim da promovišem mir širom sveta, rekao je budući najbolji reket sveta i dodao. Igramo u toliko različitih zemalja, bio sam u toliko zemalja kao junior i kao profesionalac. Jednostavno nije lako čuti sve ove vesti. Ja sam za mir, napisao je Medvedev. U ovim trenucima razumete da tenis ponekad nije toliko važan. Nije bilo lako igrati i srećan sam što sam uspeo da pobedim u meču, ali za mene je to bio izuzetno naporan dan. Naravno, srećan sam što sam stigao do broja 1 i to mi je bio cilj od malih nogu, napisao je Medvedev. Oglasila se i teniserka Elina Monfis, ukrajinska teniserka poznatija kao Elina Svitolina. Bila je ovo još jedna noć bez sna, jeziva noć za ukrajinski narod. Ljudi, molim vas, pomozite nam da zaustavimo rat, srce mi krvari, napisala je Elina na Instagramu. Ljubiteljima tenisa ona je poznata po prezimenu Svitolina, a odnedavno je u braku sa Gaelom Monfisom, piše portal kurir.rs.